Dužna priča od o Henryju. Vrace, Henry, nemoj ostaviti nas. Pa moram, čeka me Edo. A molim te, pusti s nama. Ne, ne mogu, ne mogu. Izbacio ste Edo. Pa ne mogu ni ja onda biti. Ove, doviđenja, ne. Zdravo, Edo. O, zdravo, Henry. Pa što ima? Nema ništa kod tebe. Standardno. Jesi izašao iz Steam tima? Jesam. A što te pitam, Edo? Kako je ovo mjesto? Ovo ti je neka željeznica. Ja to nisam već mogao da vidim. Dobro, ne moraš biti takav. Vidi, našao sam ovu željeznicu i ovo je Dobro. Zašto? pa imaju dizela. Jaha. Oni nemaju facu i zato možemo se rugati kako god hoćemo. Ja ne bi. Sva ti su pravo, ne bi ni ja urugao se. Ipak sam ja Edo. A ipak sam ja Henry. Ne, ipak sam ja Edo. Ne, ipak sam ja Henry. Ne, nego sam ja Edo. Ne, nego sam ja Henry. Dobro, nemoj da se svađamo. Ajmo vući vagone. Ajde. Šta ću ja vući? Pa ja vučem ove vagone, pa ne znam šta ću ti rak. A što ću ja vući? Pa guraj teretne vagone. Aha, eto, vušću teretne vagone. Hajde. Neću, bolam, Pa eto, šta ću raditi? Hajde mi reći, šta ću tu raditi? Vuč vagone. Henry, gdje si otišao? Vidi ovo. Šta? Idemo video, čekaj. Wow, Henry. Pokvarit ćeš cijelu mapu. Neću, pokvarit ćeš je. Ne, neću. Pokvarit ćeš je, Vidio, sve sam. Vidio, imam svoj cool. Ja sam cool, Henry. Ja sam cool, Henry, jesi vidio? Aj, vidiš onaj crveni dizel? Čekaj, vidim ga. Povuci njega. Isto izgleda kao putnički vagon. Upravo se ja da povučem ga. I čekaj, se namjestim. Eto, vučem, sad ćemo vući vagone, edohte. Sad ćemo vući vagone. Ej, Henry. Ja? Je te bi žao? Šta žao? Što smo otišli s tim cima? Nije. Tebi? Meni je malo žao. Ne, to stvar ako me pitaš. Jeste malo mi žao. Šta ćemo sad raditi? Mi smo sami ovdje. Pa bi ti volio da se vratiš ono u Sotrđe s one ženske lokomotive. Fuj, ba, ne bi. Pa onda hajmo ući vagon. Triča sad. Hola, hola. Pi, odja. I to više nije bila tužna priča o Henryju, ovo je bila sretna priča o Henryju. Ime i omeni. Jes, ja to tebi isto. Cool. Hajmo otići u svemir. Čekaj, da li mi treba vući vagone? Ne, koga briga, hajmo. Wii.